Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Eto, lijepa lagana šetnica, nije hladno. 17. je danas. Da. Prvi, idemo na cijepljenje, ponovno vaganje i pregled. Tako. I nedavno kako je. Današnji dan je raspoređeno ovako. Ujutro je bilo tuširanje, spremanje, higijena i sve drugo. Bila nam je jedna kućna posjeta, moja sestrična koja je išla i u noćne smjene srebra. Vidjet ćete sliku. Malo smo se podružili s njome. Popila je kavicu i tako, malo ispričali se. I tako. Pokazali joj šta još treba sa kućnom sajta, vidjet ćete i vi uskoro. Da. I sad lagano krećemo prema domu zdravlja. Današnji planovi su sljedeći. Mali je prvi na tapeti da se cijepi sve. Ja idem na pregled zuba, da mislim pregled da doktorica to sve stručno vidi. I... kaj drugo reći? To ćemo napraviti. I poslije toga sraćemo moje momi ili Ivanovoj baki i da mali papa malo vitamina i toga, mislim, jeo je i jučer kod nas, ali opet svježe je svježe, domaće je domaće. Da, mi nešto prizavamo, malimo malo. Da. I onda ćemo vidjeti da li ćemo mi šta, da li ćemo mi malo možda u šetnju ili ćemo odmah doma. Tako što će preko zemlje, sad bi ti stalo. Hoćemo odmah doma ili ćemo neku laganu šetnicu, ali mislim lagana šetnica može biti i do doma. I tako, malo smo se prisjetili događaja iz Svetog Duha, a vidjeli ste u jučerašnjem presjeku. Sad smo pričali, svašta nešto, u novoj godini smo i zaplovili smo puno mjetnje. Da. Eto, vidiš kako ti nekad znaš lijepo hodi da se ukazi. I tako, planiramo nekakav izlet. Pa nekako još hodit računaju to. A to ćemo još vidjeti. Mislim, za Valentinovo svakako. Jeste, jeste. A sad dolazi i rođendan kanala. Da. Ovaj tjedan ćemo napraviti neki mali dogovor, pa ćemo vidjeti ćemo šta ćemo, pozvat ćemo malo ekipicu, snimat će se, malo ćemo se zabaviti i eto. Samo ćemo pozvati ako bude mogla. Da, ako može. Pa dobro, mislim, žena radi pa ima svoje obveze, pa to je tako. Je, to radi. Da. Ko radi, ne boji se glavno. Naša je da pozovemo, a njezina je da prihvati i vrati. Tako. Pa bilo bi lijepo kad bi bila s njima malo. A pa bilo bi lijepo, pa Bože. Pa dobro, nije mu rođendan, pa nije sad, nije njegov rođendan, pa onda, aj, to je... Tako. To je živo sad, da je njegov rođendan, pa sad onda. Je, to je tako, da. Ajde, Bože. Veli Bože. I tako, tako da, eto. Ne znam šta bi čovjek rekao, da, stativ ćete vidjeti, promovirat ćemo ga danas ili sutra, vidjet ćete novi je i bit će u funkciji od tog dana. I eto, drago mi da nas pratite, eto, postavljajte pitanje na kanalu, postavljajte na Instagramu, Instagram je svima dostupan i tako. A za one osobe koje neke se boje nečega ili što smo neke dijelove pričali iz privatnog života, i bio sam iskren i bit ću i dalje iskren, tako da moraju se neke ciljevi u životu znati. Malo sam spava, rano sam probudio. Da. I tako. To je bio malo nervozan. Da. Malo je bio ljutko, ali dobro.
Kako mali peperon? Aj joj, nemamo pelenu. Što? Aj jebem ti, znaš, čem ću ga staviti da ga bude bagala? Nemamo pelenu. Ma ne, a kaj, ima i pregled. Ja mislim da bi trebalo imati svaki put kad je pregled je. Ne, a neka sad popinu. A metaš mu ovdje. Mislim da ga sad ovo reći ponovno mjeriti. Mjeriti i vagati. A ne. Bumo vidio. Aj, to ti je malo bolja institucija da nemaju neku pelanju na nošta. To ti je ono, donesi mi sve isto koji kad sam tebe spremno za rodinište. Ja sam ti morao ono, a najbolji su mi bili kad su mi rekli da ti donesem sandvič, sok i grickalice, ono, ko da slaviš rođendan. Ok, za higijenu i to moraš imat, to ti niko nije dužan dat. Ali ono, kad se porodiš, hoćeš ti jesti čipi čips i ne znam, pić sokić, ono, dobro nisu rekli, a možete i kolu donijeti. I onda doktorica te pregledava i ne znam kaj, ja ti se njoj lijepo dritar i izrida i podrigneš ono u facu, ono u slovu. Ti ti doktorica, je li bila dobro? A ja da je ono. I doktorica ti veli da, da, da. Bilo je savršeno. Možete vi to i bolje. Da. Eto, vidite moji dragi, šta je drugo reći. Da, zaboravio sam reći, pričam vinjela krompir, pa ćemo nešto prčkat od krompira uskoro. Počinje i eko obitelj kufnja. Što ti? Pa ćete malo uživati i u radionicama Eko obitelj kuhnje. Dobro, zvuči normalno. Nisam ti ja kriv što si mjesto kuhinja rekla kuhnja. Ja nisam kriv. Ja ljudi nikad nisam čuo za riječ kuhnja. A moramo se malo ljudi našaliti. Znate kako se ona kaže uzrečica? Kad dođete nekome pit kavu. Daj mi uz kavu šećera jer i ovako mi je život gorak. Pa di će mi još kava biti gorka. Eto viš, što bi to sve uredili. O, bit će i Dubravica. To te ja pitam. I tako. Lijepo kad se može van, kad neko da kiša. Ma kad su rekli da ne da bi mogla kiša. Jesu. Majstere, gdje si, majstere? I tako. I tako. Ti je to. A šta bi ti mogla raditi u Eko Park? Kufni, neko ljubav kufni? Ne, neko obitelj kufni? A ne znam, vidjet ću. To mi dozvoli mali, ako mi išto dozvoli. Pa bu ti i on pomogao, bu ti korumpirao guli. Da, da. Da. Ne. Bu ti napravio mučkalicu. Da. Prije povraćalicu. Pa dobro, bude mučkalica. Budi mučka. Da, tako. Eto, ljude ki uživamo. Idemo svugdje zajedno, to vidite. I to, pa da. Mučkalica. Mučkalica, da baš i mučkalica. Wow, eto ljudi su moji dragi.
eto naš mali inspektor spava. Da. A ja. Da, spava. Da, da. A bolje, šta mi... Sada će ga opet sveta sestra probudit. Sveta sestra posla, sveta sestra. Sada će... Nii! Sada će kroz ljudi pokazat jezik. Da! Opo. Da, i ja bi tako s njim spavao dok se voziš. Ujo. Ja bi spavao. Ništa, ali se otak nije. Pa možeš. Tu mi tebi kupio policiju. Aha. Ali ona akumulatorska. Hehehe. Tak da možeš tik kad gasi. Kraljice vero, kraljice Hrvata. Naša majka, naša zoroza. Ti ću naručit u Rio de Janeiro na šišanju. Meni da je zjeva. Zjeva. Musi. Zjeva. Da. Joj, a gdje smo mi ako jedne potom gonove, isto se duže. A ne gdje ste? Dokad ja mislim da je to prošao. Ne, pa tom gonom ti jedu, dok ne potrošiš. I ona je gore metnula gotovo lovu. Moramo to pogledat. To traži. Moramo one slatkiše koje što je mali dobio. Koje slatkiše? Pa znaš da je dobio slatkiše ovu sa pohranom? Pa dobro, to ćemo slest. Ne znači koga da debi. Sve to Ivane vidiš. Ti još ne možeš jesti. Pa zapravo mogli bi mu probati sa svjetskim kriptom. Pa da. Dok ne znam da ga baš još nik smijeđu pravili se. Pa sam jedino možda. Sam jedino ću da možda. Eto vidite kako moja supruga djeva. Treba nam od Bukevija do tu 14 minuta. I tamo nam treba neki 20 minuta. Dobro, računaj se od nas. Do kružnog toka neki je 15. Skoro. 40. To je to. To je to. Mislim da će biti lepo ovo kuće. Da. Da. Da.
Pa čuj, pale su sad cene nekretnina, pa ćemo vidjeti za koliko. Ali da je još pa je. I sad da još ovo sruše, to bi bilo super. I onda bi ovo bilo super. I ovo bi obnoviti, evo skoro novi kvartir. Sad vidiš, tu uopće nema zemlje, to je sve pod betonom. Da. To je sve pod betonom. Imate ljude, ki baš komentiramo ovu kuću koju sad trenutno vidite u svojem kadru. Nekad je bila mala kućica sa puno zemlje oko sebe. I sad baš upravo sa suprugom komentiram kako je samo betonom. Uopće nema... Kad dođe mlada obitelj sa malom djecom, ne boju djeca znali šta je trava, šta je zemlja. No. Izluče, neko da im trava raste iz njihove stražnice. Daj šu. Da. Tak, da. To je tak, ne. Joj, ne znam šta bi čovjek. Šta bi čovjek više rekao? Kad si dobro nešto lijepo speko, ajde okreni, okreni, dobar, dobar Bono, dobar. Ajde, tek nič. I tako ja imam dva korisnika pred sebe i tebe imamo. Tom. A ja imam. Ali sad što ti? Uze mog porodinog biti. Ništa, neće što birati dobro. Godinu dana, njegov i ona vrši godinu dana, ja se moram a, ne znam, bumo. Prijaviti na burzu odmah. A bumo vidjeti što ćemo. Biti kakav poslanac, to je suludo, da ideš te stare babe da diljat. A niko ni tebe, ti imaš problem sa tom kičmom i s tim svime. Ić, ko tegle će marva radi za sić. Kaj ti možeš ti? Ti ne bi smjela biti ispod još ono u kunama, barem ispod 600 eura ne bi smjela. Tako da, minimalno 600-700 eura bi ti morala imati jer niko te ne vozi, niko ti prijevoz neće platit. Ne bi sad čovjek više rekao. Ne znam, stvarno ne znam. Šta bi će biti? Ne imam koliko je sati uopće. Ne znam. No, ljudi moji. 12. srano, odlično. Znači možemo se penjeti. U dom zdravlja. U dom zdravlja se možemo se penjeti. Da. Eto ljude, ki vidimo se u idućem kadru. Da, tako je. Eto ljude, ki kak smo rekli, da smo u idućem ja kadru. Ja idem naprijed. Jeste, može. Eto ljudi, moja supruga će vrata otvoriti. Hvala ljubavi moja jedna, hvala ti. Sada ćemo polako ući, da mažemo drugu noću. Ne, ne, ne.
mi čak i moć. A sad ćemo vidjeti. Vidi, vidi, vidi. Baj mi ovo. Zašto je to ovo sad? U te odmori, ajde ga da neću. Da ćemo... Pa eto, ljube, da se griješ, da ti ne bude hladno. Eto nas, dragi naši, mi se nalazimo ispred naše zubne ordinacije. Evo ga. Eto ga. Obavljene su cijepljenje, bilo je dobro. Malac ima 7 i nešto. Tako je. Evo vidite. Još 68 je dugačak. Tako je. I 42 i pol, mislim. Eto, kako je rekla moja supruga, 42 cm opseg njegove glavice. Znači, mora kad sam... Vježbu puno. Jel da sam? I to... Šta je sine? Šta si tako tužen? Buć, a boli ga vas za ovo štetje. Ajaj, buće me jebama. Vidite, vidite me. Pozdrav. Da. Pozdrav. Moja panda, vas pozdravljam. Da. To vidite. Panda. Ja volim svog prijatelja pandu. I svog prijatelja Ivana. Panda Ivana se jako puno vole. Jel Ivane? Što misliš o tome? Eto ljudi, mi čekamo zubnu, sad će za nekih 40 minuta doći ovdje Ljubarica to pogledat. I šta drugo reći, a mi se vidimo u idućem nastavku, pozdrav. Pa pusti ga da ima malo zraka. Dobro. Ima ni plazu. Ako baš bude, onda ćemo ga zapoliti, tako se ne. Ha? Idemo baki sad. I onda sutra. Kaj je sutra? Četvrtak. Kaj je sutra bi mogli ići malo u grad? Odi ti. Otvori ko. Evo ljudiki, sad ćete čut novitete. Oto nam zdravi naši. Treba pomoć? Ne treba, hvala vam. Oto zdravi naši, obavili smo cijepljenje, moje zubne. Ja imam nove termine za malo uređivanje zuba. I usput smo otisali na čekci, na kod naše zubarice. Znači veseli trio je kod iste zubne. Da, da se mi trija. Da. I tako, eto. Evo sad smo, idemo baki. Čekaj, idem tu odmah pređe, ne moram tamo obraditi. On je zgradu. Čekaj. Ne vidim šta, hoće stat, neće stat. Hoće stat, neće stat, neće stat, hoće stat, hoće, neće. Joj, bože. Ove hoće. Bože, mili, eto. Eto ljudaki, šta drugo možemo reći, idemo do bake i pretpostavljam ti da se vraćamo doma. Da se vraćamo doma.
Da. Oh man. Sa 2 minute do bake. Da, da male to papa, ne znam. Sad zdravstvo i eto. Čekaj, aha, mogu. Tako metni sve u ove džepove da ne biješ silno na to. Da. Eto, mogu vam pokazati čemu ja pričam, da ne mislite. Sve za din male paste. Da, evo. Reklamne smo dobili od zubarice. Da. Da za sad još sebi peremo zube. Da. S tima onda kasnije. Čekaj, to je sve za nas ili za njega? Ne, to, su na, to je za nas, pa viš da se njegovim, pa to nije za... A to je za nas? Da. Reklamni. Evo vidite. Ajde, mogu se crpati u džep. Evo vidite. Eto ga. Ok, još, dajte još ovo. Ista, ista pasta. Znači dvije različite, eto vidite. To je čisto pa će sljedeći pasta. Tako. Eto, vidite, mi se polako približavamo do moje mame ili Ivanove bake. Za danas je to to. Da. A sutra onda ćemo... A sutra ćemo onda... sutra ćemo onda ovaj... Kako se zove... Ići Ivana prijavi da ima... Zobinu. Makar nije to... Sad ne znam kako... Kako sad to... A ova pedijatrica je tamo, kad se to ne šalje na isti mail, znači. Ne, pa sad je upisala sestra, ja mislim da to oni automatski šalju dalje. Da nemaš ti moram šta raditi. Moram nositi u Kovića. Pa dobro. Tako, eto vidite, mi se približavamo, pa se tu rastajemo i pa se kad krenemo prema doma, napravit ćemo završnicu videa do tada. Pozdrav. Te dragi naši, mi smo krenuli od baki. Supruga se probila kroz rasmizu. I tako. Evo ga. Hladno je, večer je dosta, sad pri večer je dosta hladno. Usput sad ćemo na brzinu apoteku završit. Završit ćemo DM, DM supruga apoteku. I meni je pokupi jednu hranicu, dvije da se ima. Dobro, dođemo oba dvoje. Da ti s njim ne čekaš vani da se ne snimamo. A dobro, dobro. Ajde, budemo prodali. Pak nema jake guže, pa ćete se u Alfa unutra. Ti aplikaciju imaš? Ja, aplikaciju imam. Odlično. Eto da. Tako, eto mali je danas bio s nama kod svojih doktora i kod njegove buduće stvarke. Mislim ja da će moj mali... I da one gazice bi trebali uzeti ako imaju kakve gazice. A gdje to ima? Ova protekcija, mislim. Ova protekcija, da. Pitat ću da li imaju ovoga za brisanje dubića, odnosno da brisanje, rekao je da se koristi, odmah sad počne koristiti kad mi počne rasti, jer to je to kako je. Ljubav je, a kam ti joviš? Tako ja moram nitro vuče brus. Sorry. Samo malo tako. Ja moram nitro vuče, onda recimo... Najprije idemo u DM. Da, da. Po hranu, barem prije. Da, da, imamo. Jer ćemo, eto, će padat sutra ledena kiša, ili ne. Ako ne, onda idemo riješi doktora. Zapravo Klović, ali to da riješimo. Malo prijavimo da to bude u PS-u. Dobro. I to je to. Znači da nas još ostala apoteka i DM. DM i apoteka zapravo, prvo nam je. DM. Tako, joj, ne bi ništa. Opa, la. Oha. Sorry, Ivane. Danas je čak
sestra bila super raspoložena za razgovor. A budem raditi tako, ja še mi voli, kad je tako šarmantna. Da. I tako, ljudi moji, eto, sutra ćemo, pošto imamo današnji video, sutra ćemo vam prezentirati naš novi stativ. Da. Zapravo, ja ću biti pred kamerom, supruga će samo asistirat, da ona to vidi. Cuko na laji. Baterija. Da, cuko na baterije. I tako mi, ovaj. Je to to. Ja se zelo babim tjela kako moram sa kukusom. Aha. Aha, ok. Eh. Pa din sam. Meša dinsam kupus, kako se radi, može granicu, znam dinsam. Dobro, onda ćemo imati... Ako radim saft, ako znam raditi saft, onda mogu raditi i ovo. Jeste, ovaj, budemo imali eko... Eko obitelj, kuhnju. Evo ga, opet smo ti ušli iz dobre glavi. Snimat ćemo eko obitelj, kuhnju. Iz dobre glavi, zapravo, ko zecu. Imamo jako obitelj kuhnju. Da. E, što je zagrebačka budala? Kuća, gajne. Danje stavljenik, jedan tramvaj. Sve bi bila koja to pomoći. A on ima bemburu, šta misliš? Dragi Bože. Ne, to je ovaj tim ostao, ovaj crni. Da, pa to ti govori, Bengura, ne? Ne, ne, nije, ne. Nije. Dobra. Uzmi, trebalo uzeti cekerov, razbiti mu auto, on je spličanim, valjda je bogat i gotovo. Na Škodu Octaviju. Ma. Onda se ljuti. Ama je to jaka mašina, trebalo ga samo zanis, konaj iz Kumova, kad je pod veću kod vlak, tako, tako i... I gotovo. Ljudeki, vidimo kadre. A mi se vidimo. Da. Ajde ljube, idemo snimati. Da ovo zatvorim. Da me niko ne špionira. Ajde. Kaj, stvarno ti trebaju kolice? Pa, dobro. O, Bože. Nisam znao da toliko voliš kolica. Bi ti ja dao kolica sa našim sinom. Već dugo nisam bio u DM-u. Šta je, ljubav? Nisam, nisam, nisam. Nema. Kaj nema sva? Mojke nema. One koje mi koristimo nema, ima samo ovaj običan dio. I šta ćemo sad? Pa kaj ovo gore, gore? To je Gordana, gore. Aha. Da. Ne gledam gore. Dva. Da, znam.
Dobri. Ja ćemo uzeti gotovo. Tak. Skoro mi je na glavu. A gle, hipova voda. A samo jedno još imamo. Je. Dobro. Ja smo još kaj rekli da trebamo ovo bi treba posudice. Daj otvori, molim te. Kaj? Otvori demo aplikaciju, da li su ti vidljivi kuponi. A, moram mi se sretno. Da. Jesu, samo da stisnem da aktiviram sve kupone. Aktiviraj kuponi. Da. Kupon. A mislim da ako imaš moju kartu za sve. Aktivirana je. Dobro. Uzmi... Kaj smo rekli? Hoćemo ove žute. Može. Mogu uzeti. Čekaj. Kaj? Tu su mi kolica. Evo uzet ću dva komada da imamo, to je 8 komada. Da, dobro. Što? Tamo nešto smo za dude govorili, barovice. Ajde da vidimo šta imaju. Oni 6+, samo da vidimo. 6+, od 5 do 18, tamo malo. Od 5 do 18, to su ove sa ovim manjima. A kaj nemaju više sa onim kaučukom? Čekaj, sad ću vidjet šta ima. E tada, kaj ti dereš na mene? Od 6, a? Kaj ti dereš na mene? Ja, ne derem se. Ma ne. Čekaj, moram vidjet da ima do 6. Od 6 do... Ha ha ha. 6+. Ne, ove... Ne, ha ha. Dva. Dva. A one plave kakve imao, te nema. Evo to imaš, imam, baš gledam. Ali ovo ti je size 1, od 0, ovo ti je već veća. Čekaj šta gledam. Dips. 6+. Evo, uzet ćemo ove dvije. Dobro. I kaj bi još moglo, hoćemo nešto od boca uzimati ili nećemo od ovih dudala od bočica. Evo ovih četkica, šta je doktorica spominjala, odnosno zubarica spominjala. Za skroz male. Dobro, uzmi, ajde. Samo malo da vidim koliko to je. Čekaj se. Čekaj, ovo je nešto drugo, 4+. Šta je ovo uopće? Angel. Bočice. Kaj ćete bočica? Ne, gledam ovu dudu, ne bočicu, kriva sam neka, gledam dudu ovu za, da se promijeni na bočice duda, ako može. Pa dobre su ti dude, za kaj? Pa i to je već skoro 3 mjeseca staro. Na dudama, na bočicama. Daj mi reci, da li imate one sisače za bočice? Čistače? One je. Sisače. Sisače.
A jedino ću mi sad. Da li to ide i na baby lavin ili ne ide? Da li se to umire žalni ili nisu? Aha, to je odmah imam tirano ili nije? Nije. Na ovaj. Samo se zašao neki za gore. Ništa, onda ćemo biti put. Evo je baby love. Je. Baby love, samo M. A to bi onda bilo valjda to. M. A koliko ima komada unutra? Dva komada su unutra. Odlično. Okej. Okay. Onda ti ne treba, daj da to prvo isprobamo, Gordana. Ne, gledam od mjeseci koliko ovo je skroz, mislim malo, ovo od 5 do 18, od 5 do 18. A naš je 6 mjeseci, da onda bi ovo išlo. Isto su dva komada. Jesu. Daj mi recite pur, gdje držite? Koga? Pur. Za suđe to. Ja. Ovdje. Jel ima nekakav pur na vašoj aplikaciji kada je 30%? A više botova. Da. Da. To je koji? To vam ide na sve. Na sve pur proizvode. Od 16.1. do 31.1. Znači ili na veliki ili na mali, na oba dva vam ide 30 puta više botova. Ok. Daj nam... Daj uzmi ovaj rozi jedan. Misliš... Ovaj. Aha, ti bi na veće prešlo, dobro. Čekaj, ajde, onda uzmite. Evo samo malo. Ne, pa ovo ti je rekla sve. Dobro, onda uzmite jedan veliki, može, ajde. Prolazi. To ti je rekla sve samo za purno ti je. Dobro, i daj onda još uzmi. Jel ima još... Ne, trebali bi krpe za suđe. Dobro, uzmit ćemo krpe za suđe. Ovo su spužvice. Opa. Evo krpe za suđe, samo malo. Uzmi još pur, Goga. Jel pur će ti jako dobro doći? Ajde. Dobro, tu kaj je na podu, to uzmi meni će treba. Evo, ma ne, nego padne kaj ne treba. Tu spužu kaj ti je pala... Dobro, uzet ću, bez brige. Ah, mogla sam veće kovite. Ha, mogla si. A gledaj, spužice ovakve bile da imamo doma kako hoćeš. Samo mi treba jedna žica. Žice mi trebaju, žice bi mi trebale. Skrpe za što, ali ovo su samo ovi. Nema onih. A ima. Pa ćemo uzeti jedno-dva pakiranja ova. Dobro. Čekaj, onda ovo više. Ima samo malo. Tu su tri krpe. Čekaj. E, tu je, evo ga. Našla sam, samo nakon kako smo imali. Samo malo. Evo ga. Našla sam. 10 komada. Sad ti muka. Aj nemoj, svi će se ginjati. Uzmi još jedan pur i idemo van. Evo, jesam uzela samo malo. Da baš ne budem neuredna. Ne vidim, kaj ti uopće. Pa kaj ti nisu ih ti krepe? Ja ovaj propisamo. Ne htjela sam, da. Nema ovih. A ovih je 10, a koliko je ovih? Ovih. Ok, onda uzmi ovdje, ovdje imaš više. Dobra, ajde. Uzimam to.
Pa to je to. Mrzim kad se nakon tako ne podignem glavu i onda mi se sve u glavi. Zato moraš uvijek nježno se dizati, a ne da... Ljube, ja te pričekam vani. Zakaj zvoni? Nisam ništa. Hoćete još jednu veći koji će obojiti? Imamo dole ispod kolica duge. Dobre. A nešto i kod mene može pozvati. Imam neki vašu karticu. Da, može. Eto nam, dragi, neši. Da preselimo. Kaj je bilo? Unutra, jer je jako pretrpana vrećica da ne... Ma daj, stvarno. Pa trpa, ajde, daj, trpa, da ti pomogni i tvoji. Super, malo natrpat. Dobro, ovo će sad... I dobro, ovo mogu nositi. Ovo nije tako teško. Dobro. Kaj, idemo još. A moto je... Ljekarna. Ljekarna, da. Da. Eto, vidjeti. Vidjeli ste da je in. A sada idemo u ljekarnu to. To vam snimit nećemo. Stiga sam. Super. Ne vidim to retrovizoru, draga. Malo se nabi na meni sloba. Najme ništa se protiv da se nabiješ. Nisam pohvali ni auto. Pa dobro, mogla bi ostati na primjer trudno auto. Čekaj da malo malinja raste. Što nam može okupljati ili se ekipu maga. Pa to je onda ću ja već 45 godine imati. Pa super. Ma nećeš, imat ćeš nešto. A još stignemo, još barem dvojku da, da napravimo onda. A onda ćemo jednu 54. Da, joj, daj. Pa moramo biti ko naši. Da ih sada imenujem. Imenom i prezimenom. Ne. Tako da, eto. Eto, ljudeki, približavamo se lagano našem kraju dana. Ajde, evo ja se tu parkiram. Da? Ti moraš ići u apoteku. Da. Vole, a vid za njega, jer ja nemam, nemam njegovu knjižicu. Dobro, ljudeki, idem se probati ući u apoteku. Nadam se, čita se to na receptu. Da, to ti je na receptu. Jel je pitala doktorica da li ima, ja sam rekao da nemamo, da imamo sa ovim... Kaže ona, ona vita obavezno. Vidi da li je pustila u ovu. Dobro, okej. Okay, čekaj, ajde ti ostane snimljaču. Možda ne. Mogu sa... Budem ja, ajde. Evo ljudeki. Ola, ovaj. Vid vitamin D, dvije kapi mora pivat. Da. I dalje. Da, evo ljudi. Ljudi nemaju ničeva. Tako ljudi, pucaj po fitiljima, to. To nek mi dragi bok svine.
Ali ja ne znam u kojoj ja državi živim. Bio ti je klinac, pa ajmo reći, cirka 30 godina. Slušam muziku, žena se od negdje viče, ono, izvolite, ne. I sad čekam da on ode, dalje, nema. Čekat, i zdravo, i frajac se okrene i ode. Mislim, ono, a žena mu stoji tamo iza pulta, ovdje idemo tu pa ćemo na trčiće. A žena, ja mislim ono, ajde nek ide dečko, kaj sad, ja ću za ove gospođe koja je bila kod ovog lika i sve. Ma nema, danas više nikad žive sada. Ma nema ništa. Da, ma gotovo je to. To je gotova priča. Odnosno, rijetko ko ima više života za išta. Mislim. Ali da mladić može tako biti, pa nemaš života. Pa nije učiti. Ono, ima sluške, mislim. Prvo kad uđeš u prostor, znači skidaš ili gasiš muziku, nešto to dvoje radiš. Aha, ti mene moraš biti sa desnjaka. Evo ga onda. Ili, aha, sad ću ja to po 10 malo čekaj. Kad stavim tu gore da me neko ne bubne u stražnicu. I tako da ono. I frajer cijel. Sam koji ono, cirkusar. Ja. Kad mi Bog izvine. Čekaj sam malo. Kad mi Bog izvine. A kak možeš tako biti negativno? Ono, nekako. Jednostavno dođeš ono. Kad dođeš u prostor, onda moraš biti skulirana, ne? Ono. Doslovno se to tu, ne znam kak se to zove, ljekarnika. Ali kak se to već zove. Doslovno. Ja nam kažu, ti znate, nemam kako se. A on na redu. Nemam nešto. Okej, meni se nekad ne da čekat. Pa ne psujem u ono. Ali gle, on je bio prvi, a šta da je ono. Ja znam za vrijeme korone. Za vrijeme korone ti je to bilo nemoguće ući u ljekarnu. Uopće. Prva stvar bila su ženski, se zvonilo im se na vrata. I donijelo im se na vrat, dao se knjižicu i donesle se ti van. To je jedna stvar. Druga stvar, ja sam znao da kad idem u ljekarnu, da je prvo korona. Da je korona i da se moram skulirat. Jer živčanin joj nema ništa. Tako da... Ne znam, kažem, ono, ljudi su danas, ne znam, čemu živčanjeni, čemu šta? Dobro, tu i ti radi dvoje, a kad jedna radi? Ovo je za, znam da povjerovat. Vlasno. Eto, mali naš spava, na papa se je. Da. Sad ćemo probat doći doma. I tako, sutra možda budete vidjeli prvu kufnju, što bi se reklo kufnju, u eko ljubav, eko obitelj zoni. I znate kaj da vam budem iskren, već dugo nismo snimali kućinu i već mi pomalo stavi. Nešto snimamo. A knjam da se zato. Ma da će šef, ja ću njen poji s njim na kavu i ja ću njega podmitit. Biće mito i korupcija. Ne. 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 Ne
Nije. Moja supruga nešto fino kuje. Manja i moj sin dolazi na lijepo na fini ručak. U topli naš skromni dom. I bravo. I onda ćemo mi. To je tak. Eto ljudi, mi ćemo se lagano odjaviti. Oprostiti i ovaj kut. Od vas naravno ne zadugo. Jer sutra najavljujemo snimanje, ako Bog da, eko obilje kuhnje, tako ne, ne kuhinje, nego kuhnje, to zapamtite. Da, na internetu kad budete kupovali kuhnju, neće vam izbaciti kuhinju, ali kad upišete kuhnja, onda ćete dobiti veliki artortiman nove kuhnje. Šuti. Da. Ljudi, ne pišaj ga brze. I puno je pojeftinije cijeni. Znači, upišete u vašoj Google tražalicu kuhnja. I dobit ćete veliki izbor kuhnje. Ne kuhinje, nego kuhnje. Da. A vi, da vam ja stalno ne ponavljam, vi nas zapratite, šerajte, lajkajte. Ja na... I svi je ovo što nam šta inače kažem. Da. Ja. Je. A mi se vidimo i pozdrav. Do sljedećeg viđenja. Da, lijepo to u kameru kažeš. Ponovi rečenicu, ajde. Do sljedećeg viđenja i pozdrav. Da. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kad je mali. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Ma, počuj se njega. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videe. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pobjedić.